Vlada Republike Srbije je zbog tragedija koje su duboko pogodile čitavo društvo sinoć donela odluku da se školska godina završi 6. juna u svim osnovnim i srednjim školama Srbije. Tokom današnjeg prepodneva ova odluka prosleđena je svim školama. Popinski borci od korone znaju kako da reaguju i organizuju se u ovakvim situacijama. Sve van nastavne aktivnosti biće nastavljene po planu i programu do 20. juna. Obzirom da se školska godina završava pre nego što je to planirano, deca trebaju da imaju po 4 ocene da bi se ocena zaključila. Međutim, u slučaju da utiče nešto na bezbednost i zdravlje dece, da i sa manjim brojem ocena mogu da se zaključe ocene. Tako da poštovat ćemo preporuku ministarstva, ali nadam se da naši nastavnici imaju, jer nastavnici formativno i sumativno ocenjivanje imaju, tako da oni imaju u svojim sveskama i to formativno ocenjivanje gde prate rad učenika tokom školske godine. Ja se nadam da sve kolege će moći da zaključe ocene po kako deci zaslužuju. Ukoliko su ocene na klackalici, odnosno nastavnik se dvoumi da li da da veću ili nižu ocenu, davaće se veća, preporuka je Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja. Oni koji žele da poprave ocene, to će moći da urade i kada se završi školska godina. Učenici 8. razreda malu maturu imaće onako kako je predviđeno ranije. 21., 22. i 23. juna po kalendaru rada deca će moći da dolaze na pripremnu nastavu od 6. do 20. juna, tako da za sada nemamo nikakve naznake da će nešto se promeniti u tom kalendaru. I na adresu Vrnjačkih srednjih škola stigao je jutros dopis Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja. Mi smo danas polako obavestili pre svega učenike, njihove roditelje i kolege. Napravili smo kratke, da kažem, informacije svega daljeg što treba da se odvije na koji način. Imamo prosto, da kažem, dve poruke. Prva poruka ide šta uraditi do 6. To je dan kada se zvanično završava školska godina. Svi profesori trebaju učenicima da daju predloge zaključnih ocena, uz napomenu da svako od učenika ko nije zadovoljen ocenom može da dođe u narednom periodu do 26. i da popravi tu ocenu. Kolege će znači danas u ponedeljak i utorak dati svoje predloge ocena i posle toga ulazimo u proces gde smo mi otprilike zamislili da u realnom vremenu kada učenici imaju čas iza određenog predmeta, ko nije zadovoljen dolazi na te aktivnosti i dalje do kraja 20. juna završimo sve ono što je vezano za ovu školsku godinu. Iako je bilo reči o uvođenju državne mature za srednjoškolce, koja bi zamenila prijemni za fakultete, ta odluka je odložena za 2026. godinu. Vrnjački maturanti su pre donošenja odluke polagali maturski ispit koji se sastojao iz srpskog jezika i književnosti, birali su između engleskog i matematike kao drugog predmeta i branili maturski rad. Naši maturanti su završili svoje obaveze u našoj školi, ostalo nam je samo još jedan svečan čin, a to je dodela diploma. U ovom trenutku već mogu da kažem, je planirana za 9.6. u 18 časova. Vlada Srbije donela je odluku da se školska godina završi 6. juna u svim osnovnim i srednjim školama Srbije. Prema toj odluci, škole mogu da nastave da rade do 20. juna za učenike koji to žele. U tom periodu biće realizovana dopunska, dodatna i pripremna nastava, nastava u prirodi, kao i drugi oblici obrazovno-vaspitnog rada.